Ćao svima i dobrodošli u još jedan novi video. Danas sam odlučila da vam snimim top 10 proizvoda koje možete naći u drogerijama i još nekim radnjama za manje od 1000 dinara. Gledala sam po YouTube-u dosta šta bih mogla da vam snimim i učinilo mi se da je to jedan od dobrih tematskih videa, s obzirom da mnogi nisu naravno u mogućnosti da kupuju skupu kozmetiku. Tako da sam ja odvojila od mojih stvari šta je to što može da se nađe za manje od 1000 dinara, mada nisam ni ja neko ko odlučuje da za neke stvari da preko 1000 dinara ukoliko nisam 100% sigurna da se to isplati, da deluje kako treba i da će mi odgovarati. Mnogo puta sam kupila preparate za lice koji su bili skuplji od 1000 dinara, mnogo skuplji, i nisu mi odgovarali, tako da, eto, ne znači da ako je skupo da je dobro i kvalitetno. Iskreno, mislim da postoji mnogo više od 10 proizvoda koje bih mogla da bacim ovde, ali eto, ograničila sam se na broj 10, s obzirom da su sve youtuberke snimale sa 10 proizvoda. Pronašla sam to ovdje u sobi. Pa ajde da krenemo od nečega što je više namensko. To je kokosovo ulje koje sam vam spominjala, mislim, u nekoliko videa. Znači, kokosovo ulje ekstra devičansko. Njega možete naći u zdravoj hrani, mada ga ima i, mislim, po većim marketima u Rodi i Tempu. Mislim da ga ima i u Ideji, u većim objektima idejnih prodavnica, samo što nema ovako, nego ima neko drugo koje čini mi se skuplje od ovoga. Ovo ima 310 grama i košta 600 dinara ili 650, tako nešto. Meni ovo traje evo skoro već godinu dana. Čini se da sam malo više od pola potrošila, još uvijek ga imam i da ne pričam mnogo o tome, svako zna koliko je dobro ovo kokosovo ulje. Čak sam pronašla juče na internetu zašto još sve može da se koristi i kako dobro utiče na organizam. Tako da ću link tog članka da vam ostavim dole da možete da pročitate i da vidite da vredi dati tih 600 dinara za kokosovo ulje. Sljedeći proizvod, jedan također od mojih omiljenih proizvoda, koji nažalost nema tokom cijele godine da se kupi jer je limitirana kolekcija, to je Balejno mlijeko za telo sa bademovim uljem. Ovo je također mlijeko koje sam vam pokazivala, ja mislim, u više nego jednom videu. Miriše prelepo, znači definitivno ne postoji nijedno mlijeko za telo koje miriše lepše od ovog mlijeka. Cijena mu je negde oko 200-260 dinara, mada sam ja kupila 5 komada dok je bilo na sniženju oko 160 dinara, da bih imala da mažem tokom leta, a sada eto mažem neko drugo balejno od maline i imam 2 iz Avona i jedno iz Lilija koje ima šljokice. To mi je nešto što mi je od letos ostalo i baš sam ga sinoć namazala. Prelepe zlatne šljokice ima još kad ste preplanuli. To je neverovatno, stvarno. Njegova cijena čini mi se negdje oko 300 dinara, njega ima tokom cijele godine u Liliju, tako da o njemu mogu da vam snimim u nekom od narednih videa, pa da vidite o kom mleku vam pričam. Dakle, ovo balejno mleko je definitivno jedno od najboljih proizvoda koje sam ikada koristila. Sljedeći je isto balejn proizvod, čuvene kapi koje se provlače kroz moje videe, neću mnogo da pričam, to jest nisu kapi nego ulje, arganovo ulje. Njegova cijena je negdje oko 400-500 dinara, mada ga često možete naći i na sniženju. Ovo isto prelepo miriše, ima što ću da vam kažem od čega, jeste od argana, eto, sa uljem argana i suncokreta. Mislim da je ovo mnogo uticalo na poboljšanje moje kose i krajeva, tako da čim potrošim ovo, a jako se sporo troši, kupit ću drugo. Sljedeći proizvod je nešto što sam ja našla u Beogradu, što nigde u Kragujevcu nije bilo, a to je Baby Skin Instant Pore Eraser. Ovo je primer, ovo je plavi, Maybelline.
On je jako mali, ima 22 ml, ali s obzirom da se to ne stavlja nešto mnogo kao neka podloga pre pudera i svega, mislim da je jako kvalitetan. Platila sam ga negde oko 600-700 dinara u Ušću, u njihovom DM-u. Nisam ga nešto često koristila jer u poslednje vreme se i ne šminkam nešto da bi mi trebalo da mi šminka stoji cijelo dan. Uglavnom, što je to da odem do teretane, tu namažem samo BB kremu, tako da nije bilo potrebe da trošim moj primer. Ali što se tiče primera koje sam probala, ovo je definitivno jedan od boljih. Sljedeći proizvod, isto, evo već nekoliko videa pričam o tome, ali to je nešto što u posljednje vrijeme koristim jeljno, znači od šminke bukvalno, jeste Garnier BB krema za mešovitu i masnu kožu, ovo nijansi medium. BB kreme, mislim da ove Garnier imate svuda, bukvalno, imate i u marketima, i u Liliju, i DM-u, tako da baš svuda može da se nađe, sad cena je različita. Ja sam je kupila na nekom sniženju u DM-u, bila je 530 dinara, ali, znači, pogledajte, ako smatrate da je i to možda skupo, možete negde da nađete do 500 dinara, ali jeftinije od toga nisam sigurna da možete da pronađete. Kad se namaže, mislim da se ona prilagođava tenu, jer znam kad idem u solarijum i kad je namažem, da nije u toj nekoj srednjoj nijansi, nego je stvarno onako se prilagodi tom mom tamnom tenu, tako da je jako dobra. Dok idem u teretanu, znači samo nju imam, ona se uopšte ne skida ni od znoja, traje onako i mislim da stvarno utiče na to da se koža ne masti od nje, nego onako lepo zamatira lice. Sljedeći proizvod, nisam mnogo pričala o njemu, to je Aurin highlighter koji imam možda mjesec i po dana u nijansi 218 Nude Shimmer. Mislim da sam ga pokazala u prethodnom, da, to je to. Danas mi je pao highlighter i evo šta se desilo, slomio se, ali dobro da je slomljen samo u 2 dela, tako da može da se sastavi. Sve u svemu, roze je neka nijansa. I eto, sad se meni lepo tu napravio haos po laptopu i po tastaturi, ali šta da se radi, nije bitno. Uglavnom, ovaj highlighter imate u Lidlu, ima ga i u DM-u, cena mu je bila 380 dinara. Tad je bilo neko sniženje, čini mi se da je bio utorak, pa je bio popust na kamene pudere, na rumenila i highlightere, tako da ne znam kolika mu je standardna cena, možda negdje oko 450-460 dinara, nisam sigurna. U svakom slučaju mislim da se isplati da se uzme, ima 3 različite nijanse. Sve 3 su jako lepe, ali ja sam uzela ovu neku rozu, ne znam, ta mi se najviše svidela i znači dosta zato što ima ogledalce i u posljednje vreme kako mi stoji sve šminka na polici, ja uzmem ovo da se ogledam umjesto običnog ogledala. I pošto sam tako trapava, meni to ispada i jutros baš dok sam se spremala da izađemo, ono je palo i ja sam otvorila, super, nije se slomilo, ali eto, očigledno da jeste, šteta, baš mi je žao, ali postoji jedan trik, kada vam se tako slomi rumenilo, kameni puder, bronzer ili bilo šta, znači što je u kamenu, prospite nekoliko kapljica bilo kog alkohola, uzmete kašiku, lepo to istapkate dok ne sravnite, znači skroz onako da se to spoji i onda uzmete fen i prosušite i sačekajte možda dan, dva dok ispari taj alkohol i bit će vam kao novo. To sam pročitala na internetu, ali nisam skoro, čini mi se da sam pročitala pre možda godinu i po do 2 godine, tako da ukoliko budem mogla da pronađem link za sastavljanje takvih stvari, onda ću da vam ostavim također u opisu da imate, ako me niste dobro shvatili, mada eto potrudila sam se da vam što bolje objasnim. Sljedeći proizvod, također moj omiljeni proizvod, znači evo skoro 2 mjeseca, je Old Spice Burger Love. Ovo je jedan od, čini mi se, 4 različita Old Spice-a u stiku.
Moj ima ove medvjediće, tako da mislim da ćete lakše da pronađete. Unutra, kao što sam vam rekla, tirkizno plave boje. Joj, prelep je, očarana sam ovim mirisom definitivno i mislim da mi ovo ulepšava svaki dan kad ga stavim, kada setim ovaj miris, ja sam kao novo. Tražila sam sad da kupim novi miris koji sam našla u Bečeju. Našla sam ga tamo u Maxiju. Kod nas u Maxiju ga nema ili se rasprodao s obzirom da je bio na nekoj akciji su 97 dinara. Nema ga ni u Liliju ni Idemu. Tako da ne znam stvarno da ga potražim. Takođe je imao ovde neku sličicu, znači nije samo stajao naziv Old Spice, nego umjesto medvjedića mislim da su stajala 2 konja. Nisam sigurna, nemojte da mi verujete, i unutra je on zelene boje, znači nije tirkiz nego zeleni. Svi ostali su providni, tako da, eto, ako budem pronašla negde u skorije vreme taj najnoviji miris koji je takođe fenomenalan, ja ću da vam kažem kakav je. A što se tiče ovoga, cijena mu je znači različita, od parfumerije do parfumerije, od marketa do marketa. Uglavnom, ja sam ga platila na sniženju u DM-u 270 dinara. Sad je takođe na akciji u DM-u, ista mu je cena. Eto, koga zanima, može da kupi. Verovatno je da momci ne gledaju mnogo ove moje videe, ali ako vaše devojke, sestre, drugarice nije bitno gledaju, nek vam preporuče, ovo je nešto stvarno od omiljenih proizvoda koje koristim u skorije vreme. E sad, od posljednje 2 proizvoda ja imam po 4 komada, tako da nemojte da računate da sam pokazala nešto više. To su samo, znači, jedan proizvod, ali različiti miris, kako god. I različita je svrha tih stvari. Znači ovako, prvo ću da vam pokažem moje omiljene maske. Da pokušam da uhvatim sve 4. Evo ovako. Znači sve 4 su Freeman maske kojih ima u DM-u. Cena im je negde oko 700 dinara. Mada sam ja uglavnom sve ove 4 kupila, to jest 3, jedno sam dobila na poklon, kupila na sniženju kada su bile negde oko 550-560 dinara, sad zavisi od sniženja, ali mogu se znači naći i ispod 700 dinara. Da počnemo ovako. Prvu masku Freeman koju sam kupila jeste sa morskim mineralima. Sa mineralima iz mrtvog mora. Sad ću da vam hranima maska koja hidrira kožu i uspostavlja balans pomoću minerala iz mrtvog mora. Uspešno čisti zapušene pore od miksera. Ovako, znači ona je plave boje, bukvalno plave boje, tirkizne, lepe. Kad se namaže na lice, znači ja ne mogu da vam opišem koliko je svaki čovjek lep sa ovom maskom na licu. Definitivno, ja obožavam da je mažem, mnogo lepo miriše i eto, definitivno preporučujem je svima, cena nije visoka, tako da, mislim, naravno, ne morate vi da kupujete sve Freeman maske koje postoje. To što sam ja kupila 4, to je zato što sam verovatno zaluđena time, tako da, eto, dovoljno vam je i da izaberete jednu, bilo koju od njihovih maski. Mislim da će da dobro uradi posao, iščistit će vam lice, bit će onako glatko, lepo, tako da, eto, to je to u plavoj. Sljedeća koju sam dobila na poklon od Sara za rođendan je ova bela sa dijamantima. Znači, ona sadrži čestice dijamanata unutra i kad je namažete na lice, posle nekog vremena, znači možda posle 3-4 do 5 minuta, lice počne da vam sija, kao da imate čestice, znači nekih dijamanata, nešto. Ona je fenomenalna, mnogo lepo miriše i ja ne znam, ona je bela i kad mažete osjećate da ima neke kao grumuljice, u stvari to su te čestice dijamanata koje vam sijaju na licu. Onda sam kupila, kad sam videla da je na sniženju, čuvenu njihovu masku, to je od šećera i crnog aktivnog, znači uglja. Ona je kao peeling, tako da čini mi se da je ova
najbolja. Kad je namažete, osjećate šećer, znači taj peeling to je u stvari šećer i ona mi se čini da najlepše miriše, definitivno, zato tako je nekako slatkasta i kad se umivam, recimo, eto, znači kad mi neka kapljica vode dođe do usta, tačno se osjeti da je to šećer, osjećate slatko u ustima, znači ovo je jedna od boljih njihovih maski, mada, ne znam, sve mi se sviđaju, sve mi odgovaraju, ali neka bude da je ova sa crnim šećerom i ugljem broj 1. I posljednja koju sam kupila kad sam došla iz Bečeja pre 10 dana jeste njihova maska sa limunom. Ona je unutra neke žuto-zelenkaste boje i također mnogo lepo stoji na lice. Ja volim te maskice tako koje su plave, zelene, roze i to. Ona mnogo lepo miriše i ona je namenjena za kontrolisanje te masnoće na licu. Ona je sad bila na sniženju u DM-u, isto oko 500 i nešto dinara, čini mi se. Tako da, eto, jednu od ove 4 vam sigurno preporučujem, ostale nisam probala, ali nadam se da hoću i da čim budem imala priliku da ću da odem i da uzmem još neko. Videla sam ima neka roze sa malinama, čini mi se, tako da ću nju obavezno da kupim. Ali ove 4 vam preporučujem, znači jako su dobre i nigde ne piše da je to za ženske, tako da momci slobodno možete koliko želite da iščistite vaše lice, da vam bude lepo, glatko. Kupite bilo koju od Friedman maski i nećete se pokajati. Sad, sljedeći i posljednji proizvod, također 4 različita. To su Eveline lakovi. Kako da uhvatim opet sva 4 da vam pokažem. Definitivno mi fali još jedna ruka. Unajmići nakon kada mi bude desna ruka. Evo ovako. Sad ću da vam pričam o svakom malo po nosu. Prvi koji sam počela da koristim u martu prošle godine je bio Eveline Lac 8 u 1, koji vam učvršćuje nokte, poboljšava vam rast noktiju, jednostavno piše vam pozadi kako sve deluje. On se maže 4 dana i 5. dan se skine pa se opet maže tako. Cena je negde oko 280 do 300 dinara, nisam sigurna, njih također možete naći na akcijama. Mislim da je ovo jedan od najboljih tretmana za nokte koje sam probala. Jako brzo rastu nokti od njega i čvršći su, kao što vidite. Evo, ja imam svoje nokte, nemam ni nadogradnju ni gel. To je sve zahvaljujući ovom i ostalim njihovim lakovima. Preporučujem svima da ga kupe koji ima probleme. Ja kao mala, dok sam išla u osnovnu školu, grickala sam nokte i to nije ni na šta ličilo. Znači, stvarno, kad sam upisala srednju školu, počeli su onako malo da mi rastu. Onda sam često išla na nadogradnju i onda sam u jednom trenutku odlučila da je dosta sa time i počela sam da puštam svoje nokte bez ovog laka. I tad su mi porasli i onda često su se lomili. Tako da sam ja od tetke čula prošle godine da je ona koristila ovaj lak i da su joj porasli nokti jer i ona imala problema baš zbog te nadogradnje. U salonu u Novom Sadu su joj uradili nešto pa je imala neke gljivice, nešto. Jedva se rešila tih problema i nakon toga je počela da koristi ovaj lak pa su joj nokti porasli. I eto, ja vam svima preporučujem, znači stvarno jako kvalitetan lak. Nokti će da vam porastu za mjesec dana. Neće naravno biti ovoliki, ali dobro, možda upola manji. Sljedeći njihov lak je Maximum Nails Growth. Ovaj je baš konkretno za brži rast noktiju. I od njega su mi onako bili baš lepi nokti, ali sam se ja nešto, kad sam njega istrošila, vratila na ovaj 8 u 1, rekla ajde malo da promenim, da ne bude da svakog mjeseca koristim jedno ti isto. Cena mu je ista kao ovom drugom, uglavnom je znači svim njihovim. Mislim da imam negde možda 10-ak različitih, nisam sigurna, ali pronaći se ih volili u DM-u. Pozadi vam sve piše o njemu da vam ne čitam, ali eto, to je to. I posljednja dva jesu, ovo je njihov kao gel lak, Extreme Gel Effect Top Coat. Zbog toga meni deluju nokti kao da imam gel, znači toliko se sijaju i sve, možda ne možete vidjeti na ovoj kameri, ali uživo
su stvarno prelepi i obično ljudi misle da sam radila nokte, ali ne, radila sam ih sama. Ovako izgleda taj top coat. Znači stvarno daje izgled noktima kao da imate gel i fenomenalan je, toliko sijaju nokti i lak traje 7 dana, možda i duže, mada ja često menjam boje lakova i onda nekad i ne sačekam da prođe tih nedelju dana, ali može da traje toliko, znači provereno. I posljednje njihovo ulje za nokti za zanoktice, Argan Elixir 8 u 1. Ovo sam kupila jedno vreme, su mi se pojavile dosta zanoktice i to me užasavalo stvarno. Koristila sam par večeri ovo ulje i stvarno su mi zanoktice nestale. Ovdje piše da je regenerativno ulje za nokti i zanoktice, piše vam sve, zaista dugačak je tekst o tome kako se koristi i čemu služi. Prelep miris ima, možda se primijetila, ja volim sve što ima argan u sebi i ovo je ulje također fantastično. Malo mi miriše na limun, malo na arganovo ulje. Također, znači, jedan od omiljenih proizvoda i preporučila bi svima koji imaju problema sa zanokticama ili zadebljenom kožom tu oko noktiju. Tako da, to bi bilo to. Ja se nadam da ste probali neki od ovih proizvoda. Ako jeste, slobodno mi ostavite u komentarima pa mi kažete kako se vama sviđa i kako deluju ili šta biste vi ubacili među tih top 10 proizvoda ispod 1000 dinara. Ja vas ljubim sve puno, hvala vam što ste priplatili na moj kanal i što me pratite. Rekla sam u toku aprila bit će još dosta videa, pa se vidimo ubrzo. Ćao! Ko je brojao, sigurno je primijetio da ima 9 proizvoda, nema 10. Ja sam se zapitala kad sam se pomerila sad odavde šta je ovo. Zaboravila sam da stavim jedan od najomiljenijih mojih proizvoda koje koristim skoro svakoga dana. To je ova Essence olovka za usta u broju 06. Bila mi je ispod noge, tako da nisam primijetila i eto, njena cijena je 130 dinara ili 120. 120-130, nisam sigurna, u Liliju i DM-u, tako da, eto, neću da vam pričam više o njoj jer je non stop spominjem i trenutno je imam na usnama zajedno sa Golden Rose karminom u broju 10. Tako da, eto, to je to, pa se vidimo, ćao!